Aleksandar Vučić mora da odgovori srpskoj javnosti na nekoliko pitanja. Prvo pitanje je da li je Vladimir Putin ratni zločinac? Ako nije, zašto je to potpisao u Tirani? Zašto je potpisao da je Ruska Federacija izvršila ničim opravdanu agresiju na Ukrajinu? Zašto je potpisao da Vladimir Putin i drugi čelnici Ruske Federacije treba da odgovaraju i pred krivičnim institucijama Republike Ukrajine, ali i pred Međunarodnim sudom u Hagu? Neverovatno je da predsednik Srbije potpisuje deklaraciju u kojoj tvrdi da je Krim Ukrajina, ali istovremeno ne sme da pomene da je Kosovo i Metohija Srbija.